Ćao društvo, moje ime je Jovana Jocić i vi gledate moj Hot ID. Hot ID. Način kada sam bila u javnosti izložena onako kako nisam želela je definitivno moja prva veza sa javnom ličnošću, gde sam nekako na neki način izgubila svoj identitet i više nisam imala svoje ime i prezime, već sam postala devojka te i te osobe ili bivša devojka te i te osobe, tako da to je, eto da kažem, jedini način gdje sam bila predstavljena onako kako nisam želela. I neki komentari koji su uvek išli u stop zato što je osoba javna ličnost, tako da to je jedina stvar koju bih mogla da izvem. Tri posljednja pretraživanja, dobro, safe driver, sistem u vizu gdje gledam svoj raspored i tekst pesme Aco Pejović Sveti duguje. I tri kontakta sa kojima se najčešće čujem su mama, sestra i Vlad. Zašto se čujem sa Vladom? Dobro. Pa kao klinka sam se definitivno ložila na Zac Efron, on je bio moja high school ljubav. Ne znam sad šta taj čovjek radi, nisam odavno videla, ni čula i da ne živim još uvek. A sada mi je Bradley Cooper od mlađih, baš onako A od starijih George Clooney definitivno, mislim da je on čovjek mog života. Pa iskreno ne bih mogla da izdvojim neku rizičnu situaciju. Trudila sam se nekako da sebe nikad ne dovodim u situaciju da moram da biram između ljudi, između posla. Nekako od samog starta isto i moj partner uvek zna čime se bavim, koji posao radim. Sa prijateljima sam stvarno od samog starta prijateljstva jako iskrena, tako da nikad se nisam, hvala Bogu, našla u takvoj nekoj situaciji da moram da biram između nekih stvari. A svakako kada bih, eto, morala da biram između karijere i porodice, ili ako je to već bilo pitanje, tu prosto ne postoji, ne bih razmišljala, porodice uvek broj jedan. Ja se sjećam kada sam izašla iz svoje prethodne veze sa javnom ličnošću, ja sam svoju mamu nazvala i rekla sam nikad, ali nikad nemoj da mi dozvoliš da ovako nešto uradim. I kao godinu dana kasnije, mama, ja sam trudna, i on opet peva. Tako da, ovo je savjet za sve vas koji gledate, nikad ne recite nikad, zato što sam se ja uverila za sve stvari za koje sam rekla da nikad neću raditi, nikad neću ponoviti. Uvek sam ih uradila i ponovila, kao i recimo za neku najbanalniju stvar, pošto je meni mama rekla kao, ti si sa nama spavala do svoje 7. godine, ja sam rekla, bože, šta si ti meni dozvolila, strašno, moje dete od prve godine spava u svojoj sobi. I stvarno, Anđe ima svoju sobu i svoj krevet, ali sam uvek ja ta koja dođe do nje i kao, jao, kako bi bilo lepo da spavaš sa nama večeras, dok Vlada ne bude u fazonu, pusti dete da spava u svojoj sobi. Tako da, eto. Što se tiče influencera, ja stvarno nekako ne volim da se upoređujem, zato što to nije moj primarni posao, to je prva stvar. Ja prvobitno uvek kažem da radim u vizu kao stjuardesa i ovo je nekako sve krenulo iz mog hobija. Naravno, ja sam tome jako posvećena i radim ozbiljno kao da je moj primarni posao, ali eto, recimo, Dunju bih izdvojila kao nekog ko stvarno perfektno radi posao na našim prostorima i nekako ugledam se na nju, jer neko je ko je uvek sa novim idejama, jako kreativan, organizovan i stvarno primjer kako sve to treba da se radi. Tako da, to je to. Moje mišljenje o cancel kulturi ne postoji. Šalim se, nadam se da neće doći kod nas i nadam se da niko neće pozivati ljude da canceluju nešto što ja uradim ili neki moj proizvod u budućnosti. Smatram da smo mi svi ljudi, da svi imamo pravo na greške, tako da iskreno to mi se ne dopada da se pravi ceo pokret protiv neke osobe i nadam se da taj američki fazon neće doći kod nas. Hot ID.
društvo, ovo je bio moj Hot ID. Nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro u nekoj od novih emisija. Lajkujte, šerujte i subscribeujte se. Ćao!